Ovako je pirotska publika u kojoj su prevladavali tinejdžeri u prepunom klubu Doma kulture u petak dočekala sve popularni bend Butch Cassidy. Momci iz Pančeva su posle tačno 6 meseci ponovo svirali u našem gradu u sklopu koncertne turneje Skupi snagu. Skupljamo snagu za u suštini turneju i koncerte. Tako je, poslednji put kad smo pričali, baš spomenuli smo da smo u studiju, da radimo nove pesme i da možete da se očekuje svašta, tako da eto, prva pesma je, koja je izašla, je bila Curimo po asfaltu, sada Skupi snagu, očekujte još ono, u narednih mesec dana, ali da, tako da rokamo ga polako do novog albuma. U Pirot su se vratili prepuni utisaka sa prošlog koncerta. Baš smo hteli da dođemo i u Vranje, gde nikad nismo bili, u Pirotu smo bili, još više smo da hteli da dođemo, jer znam kako je bilo tada. Tako da, baš se trudimo da obiđemo sad što više gradova, ima gradova dosta kojima nikad nismo bili. Ima gradova u kojima smo bili dugo, koji nisu čuli ono, razne nove pesme, nove neke fore koje prodajemo na koncertima. Tako da, baš volimo i drago nam je da pravimo turu gde god možemo da stignemo. Turneja Skupi snagu bit će zaokružena tokom juna koncertima u Zagrebu, Novom Sadu i na Tašmajdanu u Beogradu. Uveliko pripremaju novi album. Da, imamo već dva singla, spremamo još jedan singla za vrlo uskoro, znači narednih mesec dana recimo. I onda će, mislim, nastaviti sa tim nekim tempom, znači bit će još novih pesama tokom cele godine, novih spotova. Ceo album će negde tu u tom toku tih izbacivanja će biti ove godine, ne znamo još tačan datum jer ne želimo još da žurimo sa zakazivanjem nekih datuma, ali ako može se ubaci koja pesma više, tu smo uvek da to uradimo. Baš kao i prošlog leta, ovoga puta u klubskim uslovima, Luka i Zoran oduševili su pirotsku publiku. Verovatno im je prijela i atmosfera jer su mladi iz našeg grada znali sve pesme i pevali na sav glas zajedno sa bendom i to od prve pesme do poslednjeg bisa. Svaka mladost ima svoje heroje, pa je tu bio i neizostavni vrisak tinejdžerki kao nekada davno na koncertima Beatlesa. I to je jedan od dokaza da Butch Cassidy nisu samo srpska, nego i regionalna muzička atrakcija. Svojim drugim koncertom u Pirotu to su definitivno i potvrdili.